Zdravo, dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo jedno brzo jelo. Ostanite sa mnom do kraja videa da vidite kako sam ja to pripremila. 500 g pilećeg belog mesa i seći ćemo na tanke šnite. Meso isečete ovako, ove debljine. Sada ćemo iseći jednu glavicu, malo veću, crnog luka, na kriške. Evo, crni luk isečete ovako na kriškice. Sada ćemo preći da sečemo krompir. Uzet ćemo 3-4 krompira. I seći ćemo na kružiće. Kada smo isekli luk i krompir, sad ćemo uzeti jednu vatrostalnu činiju, sipat ćemo malo ulja, premazat ćemo ulje po dnu sa svih strana i prvo što ćemo dole staviti i sečeni luk. Rasturit ćemo ove kriškice i poređati dole po dnu vatrostalne činije. Kada smo poređali luk, uzimamo krompir i ređamo krompir ovako jedan preko drugog dok ne poređamo sve. Kada smo poređali krompir, sad ćemo uzeti i začiniti piletinu. Ćemo soli i bibera. Jedan prstuh od soli malo ćemo staviti i po krompiru. I sad ćemo zasoliti belo meso. Okrenemo i sa druge strane. I stavit ćemo bibera. Isto i sa jedne i sa druge strane. Biber stavite po ukusu. Kada smo to odradili, opet uzimamo nazad vatrostalnu. Revnu smo uključili da se dobro ugreje na 200 stepeni i uzimamo sada šnicle, poređamo preko krompira i luka. Ovako rasporedimo i sad ću uzeti još i aluminijumsku foliju. Evo, kada smo prekrili sa aluminijumskom folijom, nosimo u prethodno zagrejanu revnu na 200 stepeni da se peče 25 minuta. Dok nam se meso sa povrćem peče, mi ćemo sad napraviti preliv. Uzet ćemo jedan paradajz i iseckati na sitne komadiće. Jedan paradajz iseckajte sitno. Kada smo iseckali paradajz, prebacit ćemo ga u jednu činiju. Dodajemo jedno jaje, 100 g izrendanog kačkavalja i dve supene kašike kisele paprike. Stavit ćemo malo bibera i sve ćemo to sada sjediniti. Evo, s mesom smo sjedinili. Meso i krompir i piletina su se ispekli. Sada ćemo uzeti i skinuti foliju. I ovaj prelip ćemo staviti preko krompira i piletine. Rasporedit ćemo svuda i vratiti u revnu
još jedno 15-20 minuta da se ovo sve lepo fino zapeče. Nosimo u rernu da se zapeče bez folije. Evo, naše jelo je gotovo. Sad ćemo ostaviti malo da se prohladi, pa ćemo ga poslužiti. Evo, jelo se prohladilo, isekli smo i sada ćemo ga poslužiti. Fantastično miriše, a u ukusu to ćete morati da napravite pa da vidite kako ovo fantastično jedno jelo. Videli ste, veoma brzo i lako se priprema, a dobit ćete nešto apsolutno fantastično. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar i obavezno napravite ovaj prelepi recept. Prijatno!